Je li spavaš? Šta? Već je 8 sati, ona spava. Sad ću je probuditi. Jane, ustaj. Mama, što se tako dereš? U redu, ako nećeš lepo da ustaješ, naterat ću te. Imam ideju. Pošto nećeš sama da ideš da se umivaš, onda će vodni tretmani doći kod tebe. Hladna voda će te probuditi. Mama, šta radiš? Budim svoju omiljenu ćerku kojoj je danas rođendan. Srećan rođendan, dušo. Pripremila sam poklon za tebe. Pogledaj ga brže. Šta je tamo? Šta? Knjiga kako naučiti da se smiješ? Pa hvala ti. Kolač, to mi se više sviđa. Sad ću zamisliti želju. Odlično, hvala mamice. Jedi, dušo, pekla sam ga celo jutro. Gospođice Phoebe, probudite se, danas je divan dan. Jao, kako čvrsto spava. Dobro jutro. Otvorite svoje divne oči. Dobro jutro, Kim. Već si pripremila sve za savršeno jutro? Moje omiljene zlatne maskice za oči. Sad ću ih staviti. Nisi zaboravila? Naravno, danas je vaš rođendan. Srećan rođendan, gospođice Phoebe. Ovo je vaša torta. Probajte, pekla sam je celu noć. Uj, ružne. Hoće li biti još nešto? Gde su moje pokloni? Ova zlatna kesica je sigurno za mene. Thank you very much. Dakle, šta je ovde? A znate šta je volim? Novi iPhone? Sad ću vidjeti kakva je kamera na njemu. Jedva čekam da se slikam i objavim slike. O da, prelepa sam. Jao, smorila sam se. Ok, Kim, možeš da ideš. Čerko, gde si? Šta radi tamo tako dugo? Kasnimo na posao, a ona u školu. Doteravaš se kao da ideš u diskoteku, a ne u školu. Tako je. Ej, gde ćeš? Jao. Dakle, moram da odaberem šta danas da obučem u školu. Kakav veliki izbor. Samo jedna odeća, ali tako je lepa. Oblačim se, odlično. Danas ću sigurno dobiti puno komplimenata. Jao, farmerke su prljave. Ne mogu tako ići u školu. Smislila sam nešto. Sad ću vam pokazati jedan lifehack koji sam našla u TikToku. Treba mi časopis, lepa kečatkica. Da, odlično mi ide. A sada treba sve poprskati belinom. Sjajno. A sad će biti magija. Moje stare prljave farmerke su se pretvorili u nove i moderne. To! A šta ova kraljica da obuče danas? Šteta što ogledalo ne može da razgovara. Sigurno bi mi rekla šta da izaberem danas. Imam premalo cipele i haljina. Trebalo bi da odem do Milana i kupim nešto. Sve je tako staro. Treba mi sluga. Kim, treba mi tvoja pomoć. Da, gospođice Phoebe. Ja, pretpostavljam da nemate šta da obučete. Ne brinite, sad ćemo sve rešiti. A brzo letimo do Francuske da kupimo gospođice Phoebe najmoderniju odeću. Izvolite. To je baš ono što mi treba. Hvala, Kim. Ali sljedeći put moraš biti malo brže. Sad se mogu obući. Sjajno. Torbica nikad neće biti suvišna. Izgledam savršeno. I opet moja omiljena škola. Zdravo svima. Zašto ova štreberka priča s nama? Ko to vozi tako lepo za auto? Stigli smo u školu. Moramo raširiti roza tepih za gospođicu Phoebe. Ne sme da isprlja svoje skupe cipele. Odlično, možete izaći. Konačno. Ćao svima. Ja sam Phoebe. Ja sam vaša nova školska. Nadam se da ovdje ima bar neko ko je bogat kao i ja. Wow, izgleda prelepo. Oko škole je sve čisto. Ulazimo. Želim da upoznamo mu Phoebe. Jao, moramo i mi. Zakasnit ćemo. Pridržat ću ti vrata. Ukucaj šifru od mog ormarića, a nikako ne mogu da ga zapamtim. Odlično. Ovdje je baš lepo. A danas mi treba gde? Evo ga. Da, moj mali ranac za školu.
Moram staviti onu svesku u njega. Hajde. Joj, kako teško! Jao, šta je to? Ko je to? Ćao, seljanka. O, Fibi mi se javila. Treba brže sakupiti sve udžbenike i staviti ih u ormarić. Kako je lepo imati osobu koja nosi tvoje stvari. A evo mog starog kolača. Mama ga mi je dala pre godinu dana. Jedan pomalo. Moj ormarić izgleda tako dosadno. Treba hitno nešto smisliti. Ali što? Tačno! Ostao mi je komad tapete i par omiljenih stvari. Sad ću zalepiti to sve na vrata. Ovako. Ispalo je baš slatko. Jako mi se sviđa. Ovdje je sve što jako volim. Lepota. O, vreme je da idem na čas. Kasnim. Moram da požurim. Deco, na tabli su zadaci koje morate da rešite. Evo vaših listića. Sad ću sve rešiti. Pripremala sam se za test celu noć. Jo, slomila mi se lovka. Možda imam nešto u rancu? Ne? Pa, barem sam našla slatkiši. O, smislila sam nešto. Mogu staviti bombone u bojice, dodati malo vode i dobit ću slatke boje sa kojima ću moći da rešim test. Super! Mnogo sam učila, tako da ću sve brzo napisati. Mama će biti srećna zbog moje petice. A ja uopšte ne znam matematiku. Nisam ništa naučila. Samo ću pitati štreberku da sve reši umjesto mene. Hej, hoćeš li mi pomoći? Ne? A za pare? Nećeš? Ti nisi tako prosta kao što sam mislila. A šta ako ti dam više para? Jao, moći ću da kupim 10 naučnih časopisa. Pristajem. Deco, nemate više vremena, dajte mi vaši papirići. Sve sam završila. Pitam se kakvu ocenu ću dobiti. Šta sam dobila? To, 5+, svaka mi čast. A šta je kod mene? Šta? Kec? Hej, štreberko, šta si uradila? Ha, prevarila sam te. O, počeo odmor. Gladna sam, moram nešto jesti. Kim? Skloni knjige sa mog stola. Hvala ti. A sad mi postavi sto da bih mogla da ručam kao kod kuće. Je li to riba? Odvratno. Dajte mi nešto drugo odmah. Sklonite taj užas. Da vidim. O, to je već bolje. Ja volim picu. A šta ti jedeš, seljanko? A meni je mama spremila ručak. Uvek mi ostavlja neke porukice da me voli. O, to su moji omiljeni sendviči, super! Sendviči, slatke poruke. A moji roditelji stalno rade. Jane, hajde da se zamenimo. Odlično. Wow, tvoja pizza je prelepa. Ovom mestu nedostaje žurka. Jane, dođi kod nas. Ovo je najbolja žurka na kojoj sam bio. Hej, uništio si mi haljinu? Ko je gurnuo? Šta se smete? Samo sam prosula koktel. Jao, kako me sramota, odlazim. Više niko neće da se druži sa mnom. Čak ni za pare. Koji blam. Fibi, jesi li dobro? Ja vidim da nisi. Smislila sam nešto. Hoćeš da ti pozajmim džemper? Moja baka mi je ga isplala. Drži, sad imaš modernu haljinu. Vratila sam se u novoj odeći i spremna sam da ludujem. Kako vam se čini moja nova haljina? Mislim da je prelepa. Hvala, drugari. Kakav dobar dan da se smestimo u novu divnu sobu. Jao, soba uopšte nije divna. Bojim se da živim ovdje. Plašim se. Enid, prestani. Neću spavati ovdje. Treba nešto smisliti. Dok smo putovali ovdje, smislila sam dizajn sobe svojih snova. Hajde zajedno da je napravimo. Hoćeš, Wednesday? No. Kao prvo, to je odvratno. Kao drugo, imam crtež svoje sobe snova. Kako ti se sviđa?
U stvari, što te pitam? Samo mi treba crna boja da nacrtam granicu svog ličnog prostora. Ne smeš je prelaziti. Sad ću obojiti sve te užasne grafite. Ovo već izgleda mnogo bolje. Oho, nije loše. Onda ću ja ofarbati svoju polovinu sobe. Ali za početak moram skinuti ovu užasnu paučinu. Jao, kakav užas. Sad mogu ofarbati zid u moju omiljenu boju duge. Treba će mi puno šarene farbe. Moj deo sobe će izgledati magično. Odlično mi ide. Gotovo. Ko nam je došao? Sad ću pogledati. Doneli su mi namještaj, super. Ćao, čao. I tebi čao. Wednesday, zamisli, već su mi doneli namještaj. Zar to nije super? Imat ću krevet na drugom spratu, a ispod njega mjesto za moj dugin svet. I moje igračke su ovdje. Pazite na ove igračke, najdraže su mi. Čak su i dole sve uredili. Cool. I ne zaboravite na ovu rasvetu. Moji jastučići. Mama mi ih je poklonila. I puno popitova. Lepota. Momci, odlično ste obavili posao. Soba izgleda prelepo. Hvala vam. Idemo u svoju kućicu ispod kreveta. Moj svet je tako lep. Wednesday, dođi u posjetu. Nikad u ovom životu. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Moraš mi pomoći da donesem kutiju mojih stvari. Da, onu crnu. Odlično. Da vidimo šta je unutra. Super. Daske će mi trebati da napravim krevet. Ali ne zaboravi ni na bušilicu. Hajde, ja držim, a ti uvrči. Da, tako je. Sada treba staviti krevet. Hoćeš moći sam? Savršeno ravno. A evo mog kofera. Odlično. Tu se nalaze moje omiljene stvari koje me podsjećaju na moju kuću. Naprimjer, ova ruka. Ili kost drugara Sema. Moj omiljeni pauk kojeg sam našla kod bake. Odličan zidni dekor. A ove police izgledaju prazno. Treba nešto staviti na njih. Sveće, na primjer. Ne mogu da živim bez paučine i pauka. Tako da ću okačiti što više. I treba mi zavesa da se sakrijem od Enid. Ovdje će odlično izgledati ruke mojih neprijatelja. Kao što ste shvatili, više ih nema. Stvar, pomozi mi da donesem štamparsku mašinu. Moram da predam novo poglavlje knjige do petka 13. Tako da moram krenuti da radim. La. Zdravo stvar. Hoćeš da ti napravim manikir? Uradit ću ti plave nokte. Nismo ništa uradili sa prozorom. Treba to popraviti. Imam puno lepih lakova. Trebalo bi da ispadne super. Wow, nevjerovatno. Kakva jeziva soba. Šta pričaš to? To tvoja soba izgleda kao da je u njoj povratio jednorog, a moja soba je baš stilska. Potpuno sam zaboravila da napravim skriveno mjesto za svog ljubimca. Ova ležaljka će mu se sigurno svidjeti. I njegova omiljena sveža šargarepa. A gdje je moj zec Daisy? Evo ga. Ćao mali, evo tvoje nove kućice. Evo kapice za tebe, baš si lep. Šta? Enid ima zeca? A moj kućni škorpion je tragično preminuo. Nikad više neću moći da osjetim njegov ubod. Stvar, ne diraj me. Vidiš da sam tužna. Jesi li uzeo moju suzu? Nadam se da ti je potrebna za moje kloniranje. Zašto zalivaš grob mog škorpiona? Da li zaista možeš da ga vratiš? Šta? Moj škorpion je živ? Stvarno? Sad je to škorpion zombi. Tako sam srećna. Jao, kako volim ovu pesmu, baš je dobra. Klasična muzika je najbolja. Šta to sluša Wednesday? Ne čujem svoju muziku zbog nje. Wednesday, sama si tražila to. Slušaj kako dobra ljubavna pesma. O ne, osjećam kako mi uši ginu. Sad ću ti pokazati pravu muziku, Enid. Ugasit ću svetlo da me ništa ne ometa. A sada pažnja na mene. Imam ne samo divnu pesmu, već i ples. Odlično se uklapa uz ovu melodiju. Wednesday, zašto si ugasila svetlo?
Plašim se mraka. Treba mi svjetlo. Stvar, moraš tiho ugasiti svjetlo, tako da ga Enid ne uključi više. Ne moj stvar. Radim ti manikir i masažu ruku. Ne isključuj svjetlo, molim te. Wednesday, neću moći protiv njih dvoje. Stvar, žao mi je, ali morala sam te eliminisati. O ne, stvar ide kod mog zeca. Pomazi ga, ali samo pažljivo. Kakva cool igrica. Jo, boli me stomak. Gladna sam. Treba hitno nešto pojesti. Ali što? Tačno, poručit ću sebi frižider sa slatkišima. Odlično. O, stigli su. Dolazim. Ćao, ćao. Pođite za mnom. Možete staviti frižider ovdje. Hvala vam. Doviđenja. Konačno mogu jesti. Šta imam ovdje? Wow, moja omiljena žvaka. Sad ću je probati. O, prelepo. O, ovo je sok. Baš je lep. Jao, potpuno sam zaboravila na hranu. Treba nešto jesti. Šta je u mom sanduku? Samo debeli sloj prašine. Opa! Tu su moje omiljene žele oči. Super! Stvar, donesi mi nešto za piće. Odlično. Nadam se da je to svježa krv. O, da. Ma daj, Enid, to je sok od višnje. Baš mi je dosadno. Hoću da organizujem žurku. U ovoj kutiji je sve što mi treba. Disko kugla, lepota. A šta ako kliknem ovdje? Wow, kako cool. Treba pozvati svoje drugarice. Devojke, čekam vas. Biće top žurka. Hajde, čekam vas. O, jesu li već stigli? Tako brzo? Ćao, Sophie. Ćao, Rachel. Hajde da ludujemo u mojoj novoj sobi. Pustit ću muziku. Odlično. Hajde da plešemo. A ja predlažem da zapalimo selfie. Tako smo lepe. Enid, imaš prelepu sobu. Hvala vam. Enid, tako ti je komšinica. A, to je Wednesday. Šta se dešava kod nje? Hajde da pogledamo. Rachel, samo pazi. Ona je opasna. Ćao svima. Mamice! Casey, veoma smešno plašiš ljude. Opet je odletela. Dobro, što je Jessica još uvek sa mnom? Nemoj me jesti. Da li već odletela? Mamice, Wednesday, nemoj. Ovo je moja drugarica Jessica i Pauk Sam. Žele da te upoznaju. O, to je baš slatko. Hajde zajedno da sedimo. Imam kapicu za Pauka. Tako je mnogo lepši. A za tebe, Jessica, imam finu odeću. O, baš ti lepo stoji ova kosa i haljina. O, tako si lepa. A za Wednesday imam lepe šnale. Molim te, stavi. Dobro, hajde. Ali nemoj više praviti takve oči. Inače ću povratiti od slatkoće. Enid, tako si topla. Čak mi se sviđa to.